Naravno, kada bih se videla sa njim, želela bih da porazgovaram sa njim i da prosto vidimo na čemu smo, jel? Da li može on neke stvari da koriguje kod sebe, da li ja neke stvari mogu da korigujem kod sebe, ja sam korigovala sve živo, ljudi moji, meni se život sveo na Filipa Cara i to je moja odluka. Da, ja jesam jako ambiciozna i neko sam ko se borio ceo život sam i neko sam koja ni od čega napravio nešto i neko sam koji je bio potpuni no name, kome ni mama ni tata nisu dali pare, niti ga postali negde da bi postao neko i nešto, već sam sve sama stvorila od sebe i to jeste istina. Ali opet nekako i to sve korigujem zato što ga volim i zato što želim da budem sa njim. Naravno, da. Kompromis, najbitniji je kompromis. Sad, svi smo mi različitog karaktera i svako od nas je možda, eto, neko je možda fleksibilniji, ja sam dosta fleksibilnija od njega, ali morat će i onda postane tako. Ne, ja neću reći apsolutno ni jednu ružnu reč za njega, niti imam potrebe, to je moj verenik, tako da od mene to nećete doživjeti. Niti ću se ovde paliti i pričati neke budalaštine, toga nema. Evo, pogledajte svaku moju izjavu. Ja nisam nijednu izjavu dala, da se razumemo, do malo pre mi je pisao Pinky RS, treba da izađe izjava povodom eto toga. Famoznog raskida, koji je juče bio glavna tema. Nikada ne bih rekla ništa ružno o njemu i nikada to neće ni doživjeti. Ima što god da se desi, eto. Naravno da me voli, ja to znam, kao što volim ja njega, to je tako i to se vidi iz aviona, to nema što sakrije. Ermina! Slažem se. Da. Pogotovo kada je partner ljubomoran, daljina dosta čini stvari. Boris sedi ovde, ne veruje. Udavila sam kako zmija žabu i sinoć i danas. Kako sam došla, krenula sam da kukam. Ne kažem da mi se dopao njegov potez koji je juče napravio i ne podržavam ga i nisam za to, zato što je, ali videla sam da je već prezupčio totalno i da ga je prebacilo čim je krenuo onako da priča u lajvu, šta je razlog, ne znam šta mu smeta, šta ovo, šta ono, prvo da se razumemo, to nisu razlozi za raskid, za prekid veritbe. Ako si već sa nekim planirao svadbu i neke velike i krupne stvari,